Roberto Carlos Silvaldo. Roberto Carlos igra. I sad slobodnjak, 40 metara, na 40 metara. Mi sad ono, stali se u 6, znaš, nabacivat. I on si, znaš, ono, štima si loptu, frajer. Mi gledamo. Jel' Runje? Zid, ja rekao, kakav zid, dobiš gol s 40 metara, daj ono, znaš, ono, zid. Ne, ne, kao si, daj, ba daj, kaj si, za repku, kaj si lud. Aj stanite, bar, znaš, ono, tri, aj stanite, tri. Mi sad stanemo, ono, tri reda radi, znaš, ono, ajde, ja ću stati ovo. A čekaj, vi tad ne znate ko je Roberto Carlos? Ne znam i ko je Roberto Carlos. Frajer, gleda, ona, frajer, naš frajer, onoj sredine, gleda, ja gledam. Ja gledam, si, si, ovo ludio, što je radio? I on ovako, znaš, ono, stoji, znaš, ono, njegovo, gleda, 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 ovako, gleda, cilja, i onak se, znaš, zašmitala se, ono, nasitno, ono, kog budi Francuza, kak je zamislio, ovako, znaš, sitni korak, ja gledam, neću vada ovaj pucat, preko je, kad je on nju presvukao, je, ona otišla od zida, ovako, okolo, gore, i pogodi, ono, znaš, se spaju, prečka, gore, ono, i odbije se, špica je. Ona je u sekundi prošla, je. Ne moram ti ni reći, drugi slobodnjak, 40 metara, 7 na 100, je. Svi ovako, samo ne u mene da me ne pogodi, je. Igramo 1-1, Runje je dobio 10, je. 10 je dobio novinama, onda znaš kako smo igrali. Znači isto ovako, ko je ovo klasno. Ali čekaj, Miki je zabio gol. Miki je zabio pazi, gol, je da, jedna... ja sam asistirao. E, to te hoću pitati, jesam ja... Isto da, ja, Miki smo bili kad isto... Kad je bio Eto, pripremali opasno, smo... Opasni smo bili, da. Pripremali opasno. Smo ti čudesa tu da se da, malo sprdamo, jer tu ti Buraz... Je. Znači, Rivaldo je mladi, tamo treba ići, već ja mislim dogovorio da ide u Deportivo. Da. Brčić je ovak stari. Svike, nisi ni ovaj put to pripremio. Nema veze, ne, da, dobro. Pa, Rivaldo s Brčićima. Uglavnom, savio ti kako god, znaš, ono, već je, mislim da je već ono, dobro, biću, već je. Kako god, znaš, za Šteka igra je ovaj Grgica Kovač, ili Kovač, onaj iz Varaždina. Dobar igrač bio, štoper, super. I ono, naš vrko, on baca rukavina od ozada, ne znam ko je igrao, ovaj, još Štefulj, ne znam. Da, a Štefulj. Tomas ti je na klupi. I Tomas stalno govori, Martine, Martine, pa daj stavljaj me unutra, čovječe, pa vidiš da se, pa daj, čovječe, daj, znaš, ono, ja ga moram ga, ja ću ga, znaš, primite ono i to. Ovi s klupe mi viču, znaju, ono, poslije smo se smijali i to. A čekaj, daj mi recimo... I on zamijeni to... stavi Tomasa, znaš, i prva akcija, ide lopta, znaš, ono, i savio isto, ono, lažnjak, ono, frajer radi lažnjake, ono, znaš, ono, zabija, ono, ne možeš promijeniti, nema ko Messi, ne možeš promijeniti uopće ritam. I on ga, znaš, baci, on, ovo, veli, doma, ne, ne možeš ovo. Ovo je pre, dobro. Ovo je pre, ne možeš ovo, se smijali poslije, ono, i to. I na kraju mi jedan izvukli. Da, ali vidiš, to sam gledao i to smo pripremali u oči Brazila, kad nam je Eto tu bio. Ali si imao onih problema s Virozom i zapravo, odnosno, dužan si bio pare, eto, pa zato. Je, igrali smo dajme, dobro. E, ali i to sam te htio pitati, jer u prijenosu, odnosno, ima na YouTube-u cijela tekma, ja sam malo bacio oko i baš sam te htio pitati, jesi ti asistirao, jer je to pa asistencija, pa sam se čudio, ne? Da. Jebi ga, ne? Malo je bio tamo. Si vratio. Tanji je bio malo, tanji je bilo, pa je zgodan. Trava je ovakva bila, to nisam nikad vidio. Trava je bila ogromna. To je usred džungle. I oni, a ne, ali nije tipično ono, znaš, ovak je velika trava. Tako da ti lopta kad padne, znaš ono, ti nju pustiš da padne jednom i ona drugi put više ne odskače, kuviš. Ma dobro, oni svi primaju ko da je, ono, imaju ljepilo. Ali ono, netipično je bilo. I sad ono, mislili smo van, zagledamo se njih nema, kuviš ono. I ono nije bilo ljudi nešto ovo. I mi jedemo u slačionu, kako smo bili u slačionu, jedno 20 minuta, ono, prije. I sad smo pun stadion, 60.000. Oni se drže za ruke, izlaze vatromet. I ja svi si, šta je ovo? Gdje smo došli? Gdje smo mi došli? Nevjerojatno kako je bio. A ono, tad nije bio Ronaldo. Nije bio. To je njegova ta generacija. Da, on nije bio, ja ne znam, neka je... Sreća. Da, sreća. Sreća. Nije bio. Pa da, pa to je trebalo biti koliko jedno. Je završilo 1-1, Miki zabio i... Kova, evo tekma, isto ti kova tekma. Da. Ko Saša smo ga s Brazilom, isto trebalo biti 10-1. Realno. Ne, ali smo mi ja nijedan izvukli, ja ne znam kak i to. Martin bio sretan. Ono. Dobro, Martin je. Čuka mu se otkopčava, on cijelo vrijeme objašnjava. Ba treba brže ja za naše branitelje, 1-1. Da je, čovječe, pa ovo je svjetsko čudo, mi se gledamo. Brate, pa ne moš bolje od ovoga, ne. No, frajeri su kako god je primjer. Žuninjo je mi se igrao. Je, pa u Lištova je mali. Žuninjo je igrao, onaj Žuninjo. Da, pa mislim, te ekipe skoro su i napravili veliki karijer. Ne, ozbiljna ekipa i to. Baš je bilo dobro. Ali vidiš, mi smo pokazali, tad već smo imali, ko klinci smo bili ono, znaš, ono, bezobrazni, imali smo onaj, znaš, sjećam se Mike, onako vuga, svi smo, znaš, svi smo na svoju ruku, znaš, svi se gledam rukavina, bio opasan, znaš, svi se ono, ma ko ovi, dođi, majstore, znaš, ono, ne, dođi, pa ću... To je koja, to je 96-a, ovi su veliki u pripreme za Euro, tako je, a vi imate tu... Nekad do 23, to je nešto da. Smo bili, mi mislim, ja sam bio mlađi, oni su bili, da, par mlađi, par starijih. Oni su na kraju otišena, to je ta ekipa koja je otišla u Atlantu i uzela broncu, ja mislim, ispali su u polufinalu i od... Da, u polufinalu su ti izgubili od Nigerije 4-3.
I onda su uzeli broncu, tu je Ronaldo već došao i...